Inače, moj život nimalo nije bio jednostavan. Bio je sve osim toga. Ovako je započela svoju ispovest devojka koja je ispričala zaista jednu interesantnu životnu priču koja nikoga nije ostavila ravnodušnim. Ona inače je devojka koja nosi nikab, koja je posvećena veri i kaže da je izuzetno se pronašla u svemu tome i da to nikada nije nameravala da ostavi. Da je vera nešto što je deo nje i jednostavno sastavni deo svega onoga što ona radi, da se odlično pronalazi u svemu tome, da je pronašla sebe u svemu tome. Kako kaže, ona je u veri jako dugo i apsolutno poštuje svaki običaj islamske vere. Ona je i naravno imala potrebu da upoznaje ljude, da pronađe i muškarca svojih snova. Htela je da pronađe i naravno i muža, pa tako je i na društvenim mrežama komunicirala sa mnogim ljudima. U jednom momentu upoznala je čoveka koji je iz Srbije. Njoj u tom momentu bilo je 28 godina, a njemu je bilo 45. To njoj nije stvaralo problem. Što više, pomislila je s obzirom da je on muškarac koji je zreo, da će tako da se ponaša. Nakon i nekog dopisivanja i nakon mnogo poziva, on je odlučio da dođe u mesto odakle je i ona. To mu nije bio nikakav problem. Njemu nije naravno bio ni problem taj što ona ima nikab. Što više, nikada nije imao predrasude o tome. Upoznao se sa njom i ona mu se jako mnogo dopala. Dopala mu se zbog toga što je bila otvorena. Dopala mu se zbog toga što je bila jako pametna, elokventna i bila je mnogo inspirativna. Odmah na prvom sastanku rekla mu je šta želi, a šta nikako ne želi. I on je to naravno poštovao. Međutim, problemi će tek nastati, kako ona kaže, kada i ona ode u posetu kod njegove porodice. Iako je on prihvatao to sve i nije imao problem sa tim, mislila je da će tako da prođe i kod njegove porodice. Međutim, njegov otac nije želeo ni da čuje da ona bude supruga njegovog sina. To nije dolazilo u obzir. Smatrao je da su toliko različiti da apsolutno nikada neće uspeti. Kada ju je i video, rekao je da ne želi da je vidi u toj kući i da je možda vreme da napusti tu kuću dok je još uvek miran. U tom momentu ona kaže da nije znala šta ju je snašlo. Pogledala je u svog sada već dečka koji je imao hladan izraz na licu i njemu ništa nije bilo jasno. Kada ga je pitao zbog čega oče, on je čutao i samo izašao iz prostorije. Majka ko majka bila je tu uz svog sina kao podrška. Kako ona kaže, videlo se da ni ona nije bila baš za nju, ali bar se trudila. Ništa ju loše nije rekla. U jednom momentu pomislila sam da možda je to sve zbog toga što su se šokirali, što nisu navikli na to, reče ona u svojoj ispovesti. Ali onda je i saznala da njegov otac ne želi da je vidi u toj kući. Pokupila je stvari i krenula je prema izlaznim vratima. Naravno, njen dečko krenuo je za njom. Dopratio ju je do stanice i izvinio se zbog toga što se sve to tako izrašavalo. Kako ona kaže, u očima mu je videla da mu je jako krivo, da mu je jako žao, samo što nije zaplakao. Rastali su se, a on je rekao da će da joj se javi. Međutim, prošlo je jako mnogo vremena, a on se nikada nije javio. Ona njemu pisala poruke, ali nije dobivala odgovor nazad. Što više, nikad joj više se nije ni javio. Ostala sam u šoku. Delovao je kao čovjek koji je apsolutno posvećen, dobar, plemenit. Tako se bar predstavio meni. Rekao je da to što ja imam nikakav problem nije. Meni nije bio problem to što je on druge vere. Nisam vidjela apsolutno nikakvu barijeru u tome jer različiti ljudi i različite vere se spajaju, upoznavaju i nema ništa loše u tome. Tako mi je on bar rekao dok smo se dopisivali da ništa nema loše u tome i da apsolutno ne treba da mislimo o tome.
a onda susret sa njegovom porodicom promenio je sve. Njegov otac nikako nije bio za to, čak je otvoreno to meni rekao, dok se majka suzdržavala, ali ni ona nije bila za to. On je mene jako ljubazno ispratio do autobuske stanice, a onda je rekao da ćemo se čuti i da ćemo razgovarati. Taj razgovor se nikada nije dogodio. U mojoj glavi bilo je raznoraznih teorija, raznoraznih scenarija. Zaista mnogo mi se dopao, mnogo sam se zaljubila. U jednom momentu, po prvi put u svom životu sam pomislila da možda treba da skinem nikap sa sebe kako bi i njega usrećila. Da možda zbog toga mi se ne javlja. Pa sam mu i poslala poruku da ću da skinem to ukoliko mi se javi. Ali ni tada mi se nije javljao. Ubrzo nakon toga sam zapravo i saznala da sam učinila veliku grešku što sam čak i pomislila na tako nešto. To nikada nisam smjela da pomislim. S obzirom da sam to ja, da li nekome to odgovaralo ili ne, to ne treba da bude moja briga. Ja uvek poštujem i cenim ljude. I još uvek poštujem i cenim ljude koji su drugačije vere, jer jedno loše iskustvo neće promijeniti moje mišljenje. Mislim naravno još uvek da ima izuzetno dobrih ljudi u svačijim verama, da je bitan čovjek i da postoji dobar i loš čovjek. I to što sam imala jedno takvo loše iskustvo nije promijenilo mene kao ličnost. Moram da vam kažem također da ja sam danas u braku sa Srbinom koji je prihvatio mene kao osobu kakva jesam i moju veru. Ja sam naravno prihvatila njega i njegovu veru i u našoj kući slavi se i Božić i Bajram i apsolutno ne vidimo nikakav problem u vezi toga. Njegova porodica je izuzetno divna prema meni i moja prema njemu. Imamo i dvoje predivne dece. Da bi ispoštovali različitosti, dali smo jednom detetu muslimansko ime, a drugom detetu dali smo srpsko ime. I zaista živimo jako divno. Čovjek koji je i uradio to što je uradio meni kada me ostavio na autobuskoj stanici sa obećanjem da će se javiti, a nikada nije, zaista se nikada nije javio. Ja više ne istražujem apsolutno da li se oženio, da li je srećan, to više nije moja briga. Samo trebao je biti čovjek da kaže što njemu smeta, da kaže da zbog roditelja možda nije želeo da uradi neke stvari. Sve u svemu neka to ide njemu na čast. U životu uvek dođe, u naše živote ono što treba da dođe i ono što je najbolje za nas u nekim momentima. A ja sam jako zahvalna što sam u Beogradu upoznala jednog sjajnog čoveka, jednog pravog prijatelja koji danas je moj suprug i otac naše dece. Zaista sam pronašla jednu predivnu osobu koja mi je prijatelj. Prije svega. Završila je svoju životnu priču ova žena koja zaista imala jako interesantnu životnu priču, ali opet jako bitnu poruku. Da u životu nije bitno koje vere, da je u životu jedino bitno da li je neko dobar ili loš čovjek. Sve ostalo totalno je nebitno.